I zdravo ljudi, evo nas opet, igrat ćemo danas Astro Bot, druga epizoda, part 2. Idemo. Tako da, krećemo. Ako vam se sviđa ovaj za sad serijal, to je epizode kako prelazimo, obavezno lajkujte i subscribeujte se na kanal, da je bilo još ovih. U prošloj epizodi sam rekao da ću da igram ovo, tako da ili nisam ili ja sam svako ću sad da igram, tako da, ima ih puno. 12 njih moram da skupim, ok, ajde, tako da, idemo. Opa, sam morao baš da sakojim. Pazi vrtalo. Lepo sam rekao u prošloj epizodi, ne smiju crvene oči da se vide na mapu. Među vam. Krećemo. A se jure. Ja, pa da neću trebati... Ja ću morati ja da ih jurim. Ne, ja ću morati da ih jurim, ne. Brate. Sad moram da ih jurim. Imam. Ne mogu se kriješ, imam. Svi ste customize. Ajmo. I drugi uhvaćen. Idemo dalje. Gledaj ga ovaj. Gledaj što se bio ovdje oko kamena. Ne mogu da ih dohvatim. Ja ne mogu da ih dohvatim. Sve. A bukvalo ne može ih dohvatim, wow. Što ću ih dohvatim? Dinamit. Vraći si ti ovamo, mali. Moram da ga uhvatim. Opa! Dolazi kod mene. Moram negdje da nađem ovog trećeg. Šta je bilo? Opa! Ovo je treći. Znaš. Skupimo sve ove parice spontane. To. Prvi. Ajmo dalje da jurim. Gotimo. Gotio sam to. Šta ću da ne može da beži se. Šta je bro? Idemo dalje. Imam i tebe. To je ovaj, peti. Kako bre, 2 promaški? Umao sada gore. Ja ću da ih skupim sve. Poenta je sve da ih skupim. Da ih uhvatim. Pogledaj ovo. Ovo je banana. Pogledaj ga. On bio unutra.
Daj se vrti malo ovo. E, ovo je zeznuto, sad ne možeš da uhvatiš. Samo mi se ti ruga kad te uhvatim. Šta bežite, ne razumijem od mene? Ko ću vam nešto uraditi? I stvarno ne razumijem od mene. Ja ću do sutra da ga lovim. Kako mrzim ovaj clay, što god je. Ne znam kako da uđe u mrežu, ej. Ovo je bilo blizu. Vraći se bro ovamo. Imam neka i ruka, brate, ne mogu da ga više uhvatim. Ljudi, vidite, ako bude ovo malo duži da ne mogu da ga uhvatim. Morat će kato što ne mogu da ga uhvatim. Pa ne mogu da ga uhvatim, glava. Pa šta bre, polako išlo. Pa nije do džajpera, nego mi beži ovaj, gleda. A nisam, ono. A nisam. Ajde bre, vraćaj se ovamo. Šta bežiš od mene, koja ću ti uradim nešto? Ja ne razumijem kako da ga uhvatim. Ja više ne mogu. Ja se već iznerviram. Ajde bre, vraćaj se ovamo. O, vraćaj se! Da, mislim da bi ubačeni. Da ja neko bude ubačeni tako. Ajde bre, šou. Neću nikad ni da ga uhvatim. Ajde, vraćaj se! Napokon! Napokon! Ja malo se nalazikamo. Ovo žuti postao bananom. Imam. Još jedan. Šta to? E da, vjerojatno je gore.
Mothership smenjen. Spectre. Ću da te ubijem. To je on. Ajde. Ajde, ljudi se diru sutra. Ovi neće ništa da mi uradi. Samo ti beži od njih. Hoću ću te ja kad tad. Kao što sam ono tamo. Sam rekao, ne vraćaj se ovamo. Pravo si da me ubiješ, majmune. Ti pripadaš tu da su ovi. Rescue ship start. To mora se spopiti. Ajmo. Ići odavde. E, pa nisam uzeo i sliku onu jednu, mislim. Ej. Pija mi se. Ako nisam, onda ću onu epizodu što sam rekao. Snimam epizodu sve što nisam uzeo. Sve nisam uspio da nađem što nisam uzeo. Da ću da uzem sve. I da popunim sve. Tako da to ću to epizodu. Sad mi mrzim sve napravljeno. Idemo. Da popravljamo. Sad. Pa ajde! Udaraj! Udaraj! Vrte! Ja ne mogu. Udari ga, bre. Ajde dalje. Ajde, ni nemam čekić. Ajde. Pogledaj, nemam čekić. Evo. Ajde. Molim te. Molim te. Ajde. Kako sam pre znao ovo kad sam igrao. Evo. Ajde dalje. A što on to ne radi? Što ja moram, ne razumijem. A gle, opet neću. A šta ako neću da lupam? Mora se lupa da bi se dalje. Ajde, udri! Ja vidim da se skonti. Ajde. Eto. Ajde, se ne izlupam. Ajde. Ovo, sada se stave kartice. To je onaj nivo što sam igrao, znaš? On je u prvom delu. Eto ga, gotovo. Ubacuj. Eto! Done. Vreme. Sad još 13, 12.
339, to 300 je. 2 sliketine. Šta ti sad nije u redu? Ne, satelit pada opet. Brate, šta ti sad bilo? Moramo po satelitu. Šta je njima? Crash site. 25, ajmo. Ajde. Ajde. Šta vriješ to polako, brže malo, viš koliko su krupni. Neka mi je samo tako da ću da dođem. Evo mora. 50. I za ovo dvoje, pa šta njima treba? Evo da se biti. Gotovo. 25, ajmo. Diši. Diši. Bežimo. Zašto 20? Da si popnem gore? Ne, pada. Ajde, evo to. Jaj! Rusty Fiery Artisan, less spotted in the skyline. God je govoj na drvetu. Šta ću ja njega da spasim? Da pobije moje majmune i da ga skinem uz drvetu. Dobro da se vratim, ovdje je treba 50, ne znam zbog čega. Što je treba 30, dobro. Ajmo. Bravo ljudovi. Čekaj, prvo da istražim što ima ovdje. Ima još jedan. Šta ga bre vidirati? On će moj da bude. Na drvetu ima nešto, nema. Šutiraju ovo. Bežim ispod. Ajmo. Pa sada... Ajmo dole po ovaj frame, pa ćemo ovdje gore se vratiti. Koliko nas treba ovdje? Bežim. Gledaj ga ovaj, gdje ćeš bre, moj si? Sad si moj. Tu koji rata, gdje ćeš gore? 100! Ej, sad ga tako dobro. Ajmo. Ajde da udarim ovaj satelit lepo. Bam! Da ga uvratim u život. Ajde, piči gore. Ajmo! Dobro, poletili smo. Idemo. Ajde, da vidimo šta će da piše. Šta se čuo? Šta se slon čuo kad je oktop? Uf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 ovo i ovo. Ajde. Pa šta ne nađemo u onoj epizodi što sam rekao, onda ćemo tu da nađemo. Ajde, rokaj. Ja mislim da ovdje ima jedan frame koliko se sećam. Ima. Dobre! Go, go. Epic će go. Mrš, mrš. Padni. Padni. Padni! I ti ovo. Evo ga prvi ovaj što kampuje. Ti mi trebaš. Kako drugi? Ja ne razumijem kako drugi.
Pa gdje prvog da nađem? Pa ako je to drugi, gdje je prvi? Onda prvi bio tamo da se uzme kad sam letao. Gledaj ga. Coin. To je to. Dobro. I onda nađem ovog prvog. Kad sam već tu. Jedan nije u vodi, ne. Ima šansu. Ovi se igraju dosta. Idemo prvog da nađemo. Mora ovdje da je prvi. Eno ga. Crvene oči se ne viđaju. Sem kad ne mogu da ih ubijem, onda ih ostavljam, onda ih udarim. To je prvi. To se zove prvi. Evo, skaču u vodu. Opa! Moja omiljena ideja skakanje u vodu. Znači, nema bolji osjećaj to. I šutiranje lopte po plaži. Kad si na moru, kad si na... Kad već nisi na moru, onda na jezeru. Sad ću da te ubijem što moraš. Što me gađa. Tako. Lako je tebe ubiti. Znači nije toliko lako, može biti. Ne može biti to. Može biti to. Majmun. Hoće mi majmun. Šta će mi ovdje? Šta sam majmun? Ne mogu da udaram s tim rukama. Kuke su u ruke. Baš ima rek udari ovo vaš. Baš udara bukvalno svojim rukama. Šta je? Čekaj, ko ću ovo da probam? Znači, bukvalno mnogo zanimljivo. Sad ćete vidjeti šta ću ostam. Samo da razbijem ovo. Uzem 2 kamena. Prvo dobijem ovu dvojicu. Smarača. Uzem onda poslije još 2 kamena. Jedan. Drugi. I onda dođem kod ovog vratarnika. On me napadne. Ajde, gađem. I onda ja da probam da ga pogodim s ovim kamenom. To radi. To sam to rekao. Ajde, ovo ima vreme, bre. Ajde! Što mi baguje, brate, koliko mi nervira. Ajde. Otvaraj se. Zamisli unutra ovaj... Stvarno? Ovo je treći. Da, ja sam mislio da ovaj poslao fancy. Čak, idemo ovamo, vidimo ovo. Ovaj crveni, sa crvenim očima je mrtvo, mislim. Idemo gore. Da uzem ovu slikor, što ne? Uzemo 2 kamena. U slučaju nekog...
Ovo je što treba da se ubija. Evo ga. I samo bukvalno što je fora možda vratiš kamen. Udari. Neće da padne. Pa ja kamenom mogu da gađam. Gore. Udariš rukom, pošto se zatresa sve. A šta s ovim radiš? Baciš dole i razbije se kavez. Da. Skočiš dole i uzmeš ga. To je ovaj četvrti. Customize. Neki prizor. Svakako. Stavim da ima limana što je da ne propustim. Bez što. Da bi što manje imao za jednu epizodu jer što malo više fora da igram onu godnu epizodu. Na crvi pogledam. Šta ja stojim da radim sad? Šta uradi? I šta s ovim kamenom da radim? Da gađam ono. Pa dobro, nije ni to fora. Šta je fora s ovim kamenom? Šta je fora, idemo? Ovdje da razbiješ nešto. Idemo dalje za portal, ako je za portal igrat ćemo. Op. Guraj. Lik! Šutiraj. To je ovaj, pored duha. To. Pored ovog prizora. Ajmo. Pare. Uništi mi je lampu. Od džaba gledati, nema više, ugasiš. Ono kamena više nema jer sam uradio poru. Idemo što ovdje. Možeš se popniš ovdje ovako. Imaš banane, da se popniš što god ovdje. Da se slikaš ko. Aloha. Slikamo se. Evo se par uvodi. Ovo je način kad nam moru vrati, ne moraju nađi par uvodi, to je naučit ću uvodi. To je mnogo, to je cool bilo. Načasti. Ajde, uzmi ga. Ovo ne može se uzmi. Aloha, pa gdje smo igrali u Španiji na okeanu? Otvaraj to vrat. Tako. Zatreseš ih samo i... Ja mi da ne može ih ubiješ sve. Stani, ovdje sam bio jedan propustio kad sam igrao. Ovdje sam jedan propustio, nešto samo ne znam šta je bilo. Da li je ovdje... Da li je ovaj top što sam sad vidio? Sad ćemo da provjerim. Opa, sliders. Da li je portal? Pade banana sa drva. Sparamo. Are. Ovo je blago. Našao sam blago. Šta je ovo? Ovdje morate dobro gledati. To je ovaj custom. Nema ko da bude drugi. Da. I sad možeš se vratiš sam.
Gledaj što ga brani ovaj. Ej. Dok sam se sredio na ovdje, nemam... Donosi za samog svojeg. Dobro, nije mi se rastalo, ne moram opet tamo da idem. Ajde bre! Neći da mi zađeš. To zaslužuješ. Ajde. Zaslužuješ ti da umreš i ti da umreš. Znači crvene oči ne smije da se vidi ovdje. Sve kad mora. Ajde. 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 Ajde, priđi. Što mi ne smije da skoče na mene kad imam moje ruke. Vjerojatno se plaša samih sebe. Zadnji nađem, dobre. A moram samo ove slike da nađem. I portal. Gdje ću to da nađem i dobro. Ili što, ja mislim nešto. Ne može. Alo. Što? Ej. A gledam odmah vratite. Ajde. Dobre. Ajde, priđi. Tu sam te čekao. Vidimo to. Što mislim našu sliku i portal? Gdje ću to da nađem? Nemam pojma. To. Ajde, piću ga. Oje! A kako me pogodi? Gledaj mi vratilo! Ovo je scam! Gdje me vratilo? Ajde, ti dođi da završim stanku. Treba ove prebiti. Ajde. Neću da ga vratiš više! Prepada se rekao ću da ga vratim. Ovo se ruši. Aj, zaboravio da ne može se hodat. Dobro, vratilo se. Sad sam pao. Može. Evo ovdje mora da je zadnja slika. Mora. Nas. Ajmo. I znam da je na kraju portal, koliko se sjećam. Tako da neće biti teško da nađem portal. Pići gore. Gore, bre. Ajde. Te kako slabo ide gore. Gle ovdje. Ajde, molim te, ma molim te! Više. Nerviram se, džaba. Ajde! To. Se nerviram, džaba. Vjerojatno ću morati igram opet jer...
Ovdje je portal. Kako se sećam, ovdje je portal. Ovdje, tako da igrat ćemo. Da, Captain Pincher. To razvala mu se noga. Gdje Forrest može mu se popnuti na nogu. Ide mu oko struka, to je oko gruda. Ti mene hoćeš udaraš, jel? Zbi mu glavu, bre. Da imamo dali ovdje portal. Da sam bio upravo i jesam, vjerovatno, očigledno. Očigledno sam bio upravo. Da je ovdje portal. Ovo zvanično smo prešli i ovaj level. Sve smo našli, sve smo radili. Sve je nađeno, pređeno je. Ako moram opet da prelazim, znači... Dobro, nije toliko težak njel da sad kažem uf, ne mogu da prođem. Ali nemam što, znači nemam više ništa da pokupim, nemam ni da tražim. Samo idem. Našao sam... nivo i ovo neka mačka šta. Bolje mi begam odavde. Nema li nam se važi kod da je pređeno, ali vjerojatno ne. Jeste, važi se. Dobro, ali nisam ni ušao na cilj što je znači. Sad će mi napravi level gore, gol, koji neću ni igram. Kometa. Evo ga level, znao sam. Lost Triangle Void, neću. Idem ja da igram dalje. Ajmo ovo. Downside surprise. Čekaj koliko ih ima. Stani! Stani. Kod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 ova i portal. Ajmo. Nema ona ptičica. Ja sam miš. Aj, koliko ne mogu da budem, ne mogu da budem kod trava. Ovo je koliki ovaj coin, vrate, ko normalno. Au. Da nije ovaj prvi negdje u cveću. Au. Gdje si ba to? Gdje si ba to? Pa sve? To je smišaj. Moram da nađem ovog. Ajde s drveta mi padne. Ovo je sam ukom popnem, ne? Kako satisfying, ne? Moj mouse size je super. Evo, možda me zgazi. Kocni se. Naravno da će me vratiti na početak i sve iz početka.
Koja će vam pomognuti? Vuci. Vidi šta je ovo? Pismo za mene. Kad se razbio? Ne mogu da verujem. A zato sir, a zato mogu se slikati. A, tako. Ja sam attraction za mačke. A da su mačke došle? Stani, ja moram ove ljude da tražim. Razbijaj. Prvi. Nice. Ovo može se razbije i ovo mogu da povući. Vuci. Hvala. Što je ovo? Što da znači? Jabuke. Ja sam mogu da čekam. Ajde vidimo što ima ovdje okolo. Koliko sam mali, brate, ne mogu da letimo. Vuci. Trambolina, u vodi, ne? Završiš pesmu. Mogu bude normalno visina, ali sam u first personu, brate. Ja sam ovdje ispod nas. Gledaj za ovaj. Luk spao. O ne! A ne! To je ovaj treći, a gdje je drugi? Idemo dalje, ajde. Malo sam čuto, ajde. To. Moram da izađem na polje. Ja ne znam gdje je ovog drugog, ne nađem šta. Drugi.
Brate! Ja moram se vratiti nazad, znači ne zanima me. Da li bio ovdje ne bio, moram se vratiti, znači ne mogu. Vidim gdje će se ovdje. Nešto svojim fora. Čekaj, možda da gurnem žir. Da žir gurnem. Ventil. Kako ja mogu se odlučiti naprijed? Skači brdove. Ne pitaj. Ajde. Ovdje mora da je ovaj drugi. Ili možda nije. Tako. Razvalimo to. Ja stvarno ne znam kako ovdje radim. Ne znam kako stvarno ovog drugog radim. Ne znam stvarno što je fora sam. Čekaj. Aaaa, zašrafiš se dole ko šraf. A gdje je drugi? A gdje je lik? Meni ne treba ovo, gdje je lik? Meni je lik treba. Čovjek. Robot. Idemo dalje. Pošto ga ovdje nisam očigledno našao. Ovdje ga očigledno nema. Što sam ja džaba dolazio. To ovaj zed sve. Dobro bre. Sad ću te ubiti. Ti meni da lupaš gore, ja. Ja ne znam stvarno gdje je ovaj dok. Ne znam gdje više da se vratim da ga nađem. Čak idem da ga nađem. Šta ovo? Evo ga gore, neki. Brate. Ne, ja ovog ostavljam sigurno za onu epizodu, znači više me ne zanima, znači ne mogu. Stvarno više džaba se trudiš, džaba sve ne mogu da ga nađeš. Ne mogu da ga nađem i to tako. Ajmo dalje. Ajde bre. Kako sam pao s drve. Kako s drve to znam da padne. Ovo je ova sobetina. Ovo što je došlo s druge strane. Ajmo dalje.
Mogu da uđem ovdje ispod otkrijem. Bube. Ja mislio ovaj lik. Čekaj, upravo da se zakopam ovdje. Ne može. Čekaj, upravo neku foru. Ne može od lišća se skoči. Ne! Pa, super. Dakle, ne mogu jedno da prođem da ne padnem. Razbijaj. Nećete sakriti mene žirevi jabuke. Ovo sam razbio, vrate, para sam dobio koliko. Šta je? Obuva. Gle pacovčine! Šta je bro parkour? Ne! Ajmo. Pići. Ajmo. Sad kad sam skontao još rakove. Koliko mi dao veliki coina, znači ima da se izlači. Ima da izlačim ono na onom crash sajtu, koliko hoćete. Dođem do 1000 u ovom levelu sve znači. A i vjerovatno znači. Brate, kako se čuju građevine. Evo. Ovo je pošlo za male ljude. Skačeš koliko si mali. Koliko sam mali, mogu da skačem na kazaljke. Idemo gore. Ajde. Moram se okrenuti sami. Ajmo. Što se ja, vrati. Pravim pod. Čakaj, pa ja nisam našao ni portal, ni 3 lika još nisam našao. Ajde. Bam. Što je to? Gdje su ove ostale stvari, bre, ej? Dobro, to ostavljam za ovom sljedeću epizodu, tako da ovaj nivo će mi bude najgore. Ne mogu da verujem, brate, nisam našao pola stvari u ovom nivou, skoro pola. Pišće mi da je robot tu, ali ajde, bar smo ga prešli, ako ništa. Ako ništa, nije nam bitno da pređemo. Ajmo sad. Idemo dive in i da otvaram one kao što sam u prošloj epizodi otvarao, i lomio s onom rukom. Znate šta, ako ste pogledali tu epizodu. Ko još nije izašla, jer sedite. Dobro, hoću da kapim. A svakako vidjeli ste, u prvom delu sam teo da kažem, kad ste vidjeli u prvom delu da sam ono kao povuče se s onom rukom i se, ovo. Ako znate, znači povučete jednom rukom i s drugom lomite, to sam u prvom delu imao. Summer Essential. Time to unwind. Vidite se. Ajde, vadi. Šta je ovo, banana? For great thinkers. Ovo je za ovog majmuna. Još za majmuna. Slomi se. Bubanj, maš. Vuci. Lomi. There's no escaping it.
super. Bam. And head cushion. Uncomfortable couch. Lomi. No talent required. Natural. Bam. Banana. Muzika. Što gore piše koliko ima da ih se otvori. 120. 160. Take over the world in comfort and style. To je onaj. Imamo po još kojina. To jest moramo da nađemo još kojina. Evo ovi dobili što su dobili. Dobili su taj kauč. Opet ovi. Ajde možda budemo dovoljno za još jedno vrtenje. Neću. Sad kad bude mi jedan fali. Dva mi fali. Ovo koliko me to nervira kad mi fali jedan ili dva zna. Pa gdje to da ti nađem? A šta kad nisu pravi? Samo odite, vidite. Šta ti treba? A vrate, šta mi je traži ovaj, ne razumijem. Šta hoćeš? Pa kako da ti dam? Kako da ti dam? Šta hoćeš? Ideš da vrćemo s mene, pa idi, jedno ti slobodno. Neću. Op, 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 op. Evo ga i ovaj iz Majče. 20. Ne, ovdje sam bio. Ne, to sam već bio. Šta je ovo? Imamo jedno popunjeno, mislim, ovo sklapanje, ne znam da nije ovo. U kojima se pređe još jedan je neotključeno, ova dva mora se pređe. Franku Funk. Ne, nisam uzeo sliku. Nisam uzeo sliku, ladno. Odmah na početku je nešto nisam uzeo. I ubijemo ga. Ja ako još jedno umrem sad, ko sam dovoljno iznerviran, ja završavam ovu epizodu. Lepo. Sunce, lepo, sve. Lepa si. Što si lepa, brate. Idemo dole. Pare. Ne znam što mi se u grlu malo čuje. To se čini koja mi je u grlu. Nemam pojma. Ne znam šta se dešava više. Pade od jabuke. Desi, dobar dan. Samo ti puci njih. Ko da će oni nešto da mi uradi. Kako da te ubijem? Iskopavaj ovo što god je. Idemo. Evo ga, i ovo je super.
ništa padne s ovog drveta. Dok ću provjeram ja drveće. Šta je? This is occupied, no more. Može iskačeš po glavu, po kapama. Nisu ni teo da ih ubijemo, ali ajde. Trebaš. Tako da ću sva polno sati, ja. Ok. Šta je ovo? Šta je bro ovo seme, ovo drvo? Pojedi me! Pojede me drvo. I ubacim ovo. To ću opet dobije majmun, ono. Ne, slonč. Slonče, balonč. Čekaj, uzmeš nekoj. Shvatit ću šta. Znam ja šta. Znam ja šta. Uzmeš s ovim. I... Ovo je fora baš. Zato se načeo, nisam nijednog lika našao. Sad ću nađem ono petog. Nestade mi ovog za skakanje. Imamo za 2 spina tamo, to je za ona 2 otvaranja. Ja naviku da pričam spin. To je to. Kod ovog ima. Udri, šta je? Prvi. Treći. Ne veze, osjećam se sve za to epizodu. Što sam rekao. Mnogo će teško da bude, ali šta za vas? Ajde! Ajde, kreni se. Čeka mene. Eto. SpongeBob, pizza, SpongeBob. Okej. Ajmo. Aj! Šta je bro, ovo otvoren sve? Koliko otvoren? Dobro, kreći se normalno! Idemo dalje. Tebe laser ja moram dobiti. Šta me gađaš? Šta me gađaš? Što me izgađa? Ja mu isisam sve ovo iz njega. I tako gubim. Kako glupa fora da ubiješ lika, to je svog što te napada, znači ne mogu da radim. Vuci. To. Udarim. To. Dobro, ajde uzet ćemo kad već ću dele besplatno. Hvala. Znači, treba će mi ovo. Ajde, lijepo se kreši. Sve imaš sve. Možda ga udariš i idemo ovo. To je isto jedna fora. Ko bude igra, to je fora kad vas napadne taj da... Možete svi da ga udarite ili samo da kad on baci da mu isisate ovo zeleno i to je to.
Jao! Opet, to je, naravno. Udaraj! Aj! Možda udarite da mu priđete. Možete da mu priđete. Da ubijete prvo ove ptice. A kako me zakači? Kako? Više. Znači da mi skače lepo. Lepo te ubio. I naravno da ću da umre. Ajde, skočim. Lepše. Ovo je bre, lakše. Muke. Više nema. Koji stoji smerač. Rakne ga i uzmeš. Dođi. Nešto. Ne! Ja ubij jednog slučaja. Ajde. O. A glove mine. Šta je bro? A, to mora ovo. Te mine mrzim. Što su zaljubljeni u mene, ne? Šta više da mi uradiš? Da me šutniš, ne razumijem što je to fora. Brate, bukvalno nisam ništa nisam našao u ovom nivou. Ja iskreno ovaj video neću ni da, bukvalno, nemoguće da nađu sve ovo, ako sad nisam našao neću ni u onoj epizodi kad budemo na snemu. Ej! A ste me zeznuli. Ajde. Ajde. Tu ja ništa našao, nisam ne vidio. Dobro, ali ajde, smislit ću vam što snimam, ako ne, onda ne, ako da, onda da vidiš. To moram da se verim, zato što... Dugo vremena zbog svega. Tako da vidjet ću za svoju vodu, odnijete se. Pokupi sam iz kocki. Koliko lep med, bre. Pokupim ovo. Kako ću da te ubijem sad? Kako me prepade? Trznuo me. Za čas. Super, ti mi izađi i smetaj mi koliko možeš. Sad će me Juri, gledaj. Gledaj ti njega. Kako mi je. Zadnji sam našao. To ne mogu da verujem. Laki kutija. Roka. Imat ćemo za još jedan koliko je onaj hvataljkom. Crvene oči se ne viđaju ovdje, dok samo plave. Dok su plave naći.
skupljaj, skupi. Rekao sam skupi, ne postavi. Jao. A to. Da mogu sa hadim dođem do onog gora. Jel ajde mi ničem ne rekao. U 10. Ne možete mi ništa. Ja sam najjači. Uzemo sad ne. Ej! A ga ubode. Kako su mi izmašili? Kako ste mi izmašili? Vaši. Sad ću ovaj da se vrati. Kako je to ne traži? Ovo je mine, bro. Neki boss je da sigurno. Tama trio. Žumanci. Kako ste odvratni, bre. Usisaj. Reci doviđenja samo sebi. Ćao. Idemo. Pređe nivo! Tama trio su mrtvi. Znate kako me zove. Imat ćemo za 5 komada. I to je pređeno. A sa robotom. Tako da. Frank, ne mogu da kažem ništa. Što? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, ajde se napravim. Ajmo da nađemo što više. Ajde. Što je ovo paučno uveliko? Vraći se s tim mojim. Brate, vrati mi, treba mi. Gledaj ga! Dobre ruke! Joj, volim. Ništa već. Glavu! Ove ruke volim, znači ne znate koliko. Najomiljenije oružje mi je u Astrobatu ove ruke. Samo lupam glavu. Slika. Ajmo slikam. Čekaj da se namestim ovo. Da se lepo namestim. Da namestim sve da se vidimo u kadru. Take screenshot. Prvi! Kao što sam rekao za onom epizodu, da sam rekao da ću da vidim da li ću snimiti da li ne, da li znači zahteva vremena, zahteva posla, zahteva igranja, puno bez prestanka, znači mnogo je, ako pristavim mnogo će teško biti, ako ne pristavim onda žao mi. Žao mi, onda neću moći. Tako da, izvinjavam se zbog toga. Vraći se, brati, ovamo. Ovo mi za moć protiv mene.
Kad ga ja udarim s ovim mojim. O, padne. Dosadni Senjakovićke. Kako tebe gore da skinem? Dobre, mali. Drugi. Mrtav. Aj! A nisam uzeo checkpoint. I kaktus sad to vidiš kako je. Kad neko ume... Glupe kontrole više. Glupe bile. Well. A opet to se mora da upustiti. Da on eksplodira. I da mi baci njega. A gledajte je četvrti sad. Što je najgore, to je četvrti. To jest nije toliko najgore, ali... Najgore su, ne znam, treći del. To je to. Naći ga neki drugi put. Nemam pojma. Ovati ga više. Eto. Što se krijete, bre? Od ovih gadova. Double Dugin. Double Dugin trophy, super. To je pas. Muškarci. Muškarčine, jedno. Ja nisam iskonto, mora se razbiti. Gledaj ovo što da ne bi vidio. To je sad ovaj treći. Peti. Ovog trećeg nikad više nećemo da nađemo. Ako sam naš četvrtog i petog. Četvrtog i petog sam našao, nikad nećemo sad treći da nađemo. Gledaj kako. Kako to? Ajde, prvo ti. Pomeraj se, bre, pomeraj se! Ajde. Dobre. Udari, dobro. Ovo ovaj snake time! Kako me pljuno! Ajde, dođi, ajde. Prvo ti, pa ovaj. Aj, pljuni. Ajme, pljuni. Ti ćeš mene da pljuješ, bre. Kako se to radi? Gledaj, gledaj. Vuci ovo. To je sad ovaj custom. Znači jednog samo nismo našli. Ja mi jednog niko nisam našli. To je najjača stvar. Čekaj, gori ima nešto. Kako da odem gore? Gledaj ti ovo. Slika gdje se sakrila. Moraš da umreš da bi uzeo sliku. A kako gore da odem, gledaj, ima gore ovo za lupanje.
Ajde, povuči. E, pa vodom odem gore. Ima ovaj put. Tu vjerojatno treba svi. Te mili. Ajde. Brate, hoću ja sad prestaš da padaš više. Ljudi, nije svega mi do mene. Ajde bre. Gledaj ovaj. Mor. Mnogo ga mršim. Ne! A ja moram iza leđa da ga udarim, to je fora sad. No ne moram, mogu da ga udaram ovako. Tako. Idemo sad do kraja. Ništa. Nismo našli dvojicu. Šta je bre ovo? Progutam ovaj. I ovog progutam. Eto ga. Puni se. Ja sam... No! Umro. A brate, šta jedeš ovo? Fuj. Fuj, šta je ovo zeleno? Šta god daje, begaj toga. Žrtvovaću se za zadnju. Ne zanima me. Ima portal ovdje još? Nema, dobro. Žrtvovaću se, nema veze. Bolje se žrtvujem za to nego za bilo što drugo. Ajde. Nemoj samo signal da mi izgubi. Jao, više. Ajde. Ajde, pripremi se lepo pa da idemo da bežimo odavde. Ovo će mi proguto. Sad krećemo. Što neću moći da prođemo. Op. Ja sam navikao da je ovdje ono. Ajde. Ajde. A kako neće? Ajde. Ej! Više. 100 puta ću da prelazim ovu glupi nivo. Ajde se ti prvo lepo iskreći pa da krenemo. Više! Ajde, molim te, pređi ga. Ajde! Napokon. 6, ovaj 7 mi ne treba. Nek ostane. Imamo za 8 izlačenja. Da. Prešli smo to. Sada nam se otključava boss fight, ja mislim. 60. 1.64. Znaš. Udri, udri, udri! Ajmo, 60. Dobre. Šta se naljutio? Ne, evo ga ovo. Bila slika.
Trebalo sam da se očekao malo nevez. Kasno sam je vidio, to je normalno. Uglavnom me dočekuju. Pa vrate, najbolje mi sve njih pobace iz vode što se ih našao. Lepi rana tamo. Ne mogu da ih priđem, kupadam u vodu, mrtav sam. Nikolo. Ono je pirana koka, brate, ovo je najkula što. Dobre ruke! Au, ovo će bude zabavno. Ovo će zabavnić da bude. Ajmo. Hvala ti za coine, nisi treba. Dva života imam, znači neki je ozbiljan boss fight. Ovako tako. Ko je gle bokser. Ovako tako. Ovako tako će da me ubije. Što radiš, bre? Kako bi te lupio tu facu? Vjerovatno mora. Oooo! Zaglavio si se malo, a? Nemaš više. Ajde to, kreni se, lakše meni. Uje. O, ostavio je ove male pikavce. Ajde, kreći se malo lakše. Molim, gledaj, sad će mi otezati 100 puta. Lik udara, nisam ih ni ubio, gledaj, nije fair. Sad imam zadnji život. I to je to. Ajde, tamo da sam stao. Sad ih je ovaj našao iz mora i... eto. Da ih odmah raščistim. Da mogu lepo da se bijem sa... Da moram opet da se bijem sa njim, da. E, ovo je već nemoguć boss. Ajde. Vidim kako ćeš opet da me ubiješ. Sada ću ti se osvetiti. Beši. Ajde, skači. Skači. Evo, pošto sam ih nabavio, sad ću da ih ubijem. On mi namjerno da malo vremena da ih ubijem sve. Dobro ti sad vreme. Mastilo, mastilo! Idemo druga ruka. Druga rukica. Moram da mu razbijem te naočare. Ajde. Dobre. Šta sam mu uradio? Nisam mu razbio naočare. Ja sad će me pucat. A ne, puca me s ovim. Pa kad me ubije... A gle, znao sam, brate, probušit će mi to. Ne! Lupio me. Ajde, dalje. Sad ću opet skočiti. I opet da mi ostavi ove smarače. Ne, bacit će mi ulje i... Šta je bre ovo inkone? Njihov. Udari. Dobre! Dobre, jednu ruku ima. Sad. To. Ne možeš mi ništa što imam na ruku. Ja moram ladno otići početi. Brate, koliko sam se iznervirao, više sve. Sve sam živo lepo radio i ja umrem. Super. Ajde. Krenemo opet, igrat ćemo 100 puta, nema veze. Evo već, udario. I super. Sad tebe da ubijem. Ajde. Baci mi ove. A što je najgore mi ne daju pare, ne znam zašto. Kad ih ubijem, ali ajde. Ne trebaju mi sad pare. Sad mi... treba da ga ubijem. Sad mi treba da ga ubijem i to je to. Kad se već zaglavio...
sad ću kriti kao damage dok mi radi. Bez igre samo. A sam ga odbacio. Hajde, poludi malo. A ne, pucat će mi ove sad. Oštre. Ako me nabode... Ne! Pazi. Dobre. Ajde još jednom probiti da probam. To! Uspeo sam da mu uništim ruku. Ajde, sad će ono mastro da me baci. Fuj. Fuj. Daj mi malo vremena da ih ubijem, brate, nisam ih ubio. Sad ne moraš. Da bude to se... to je zadnja rukica. I zadnji udarac. Bam. Padneš ti lepo na drugu stranicu. Sad ću mi se osjetiti. Aj sada te vidim. Da, neću. A džaba ti ludiš kad nema više ništa da mi radi. Trebalo samo da skačeš. Pobego kao... Ovo ne. Ovo ne slučajno, dobro. Nastavlja se. Ovo nije dobro. Pa brate, šta mi radiš to? Ajde, pukni tamo. Da me ne oduva samo. To, dobro. A nije fair, lik mi baca talase, nema toga, ej. Brate, nema toga, ej. Sad će me ubiti talas. Neće. Dobre. Aj, moram brzo. Dok mi nije još talasa posto. Nema se što talasa. Sad sam nadrljao. Dobre. Sad mogu samo oči da ti mislim, to je to. Vidi se da si roban. Dobre. Ostao mi jedan jedini život. Sad ću ja te ubijem napokon. Ajde. Vuci. Pali. Prazno. Dobre. A? Da. A? Što? Završi sam ovaj drugi svet. I to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Samo da uzem ovo. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Ako jeste, bacite like i subscribe i komentarišite šta bi voljeli da igram posle Astrobata. Ćao!